kako odoleti hormonima u adolescentnom periodu za devojkama? Vidi, prijatelju, hormoni se luče u glavi. Znači, šta gledaš, u to se pretvaraš. Čovjek koji ne razmišlja o ženama, njemu se ne luče hormoni. Međutim, ti se krećeš u društvu gde se priča o ženama, gde se razmišlja o tome, ti razmišljaš o tome i onda se pokreću hormoni. Ti ako ne kontrolišeš svoje misli, kako je rekao jedan teolog, kakve su ti misli, takav ti je život. Ako ti ne kontrolišeš svoj um, ti si onda rob demona. Demoni pokušavaju da te truju sa gadnim mislima. Tvoje misli treba da budu usredsređene, da pokreneš neki posao, da budeš svoj gazda, da ne budeš rob sistema. Da budeš fizički duhovno jak. Da se osposobiš da devojke trče za tobom, a ne ti za njima. Znači, ti ne treba da razmišljaš o devojkama. Jer ako o njima budeš razmišljao, ti ćeš da pogineš. Pogledaj kako su poginuli današnji muškarci. Aj mi, pokaži jedan uspešan brak. Teško ćeš ga naći. Više od 50% brakova se raspada, a ovi što su navodno zajedno, kako funkcioniš? Tako da, sve to posledica toga što ti nazivaš hormon. Nema to veze sa hormonima. To ima veze sa tvojim mislima, sa tvojim načinom života. Znači, trebaš se osposobljaš da budeš gazda, da imaš prijatan posao, da budeš zdrav, duhovan, moralan, da se družiš sa pametnim ljudima. I kad budeš bio spreman za ženitbu, onda će stari i iskusni da ti preporuči dobru devojku, jednu, drugu, petu, desetu, a ti da izabereš. Ako ti sam budeš birao, šanse da nagrabusiš, kao i ovi današnji muškarci što su nagrabusili, skoro svi, su ogromne. Su ogromne. Tako da nema to veze sa hormonima, to ima veze sa tvojim mislima, to ima veze sa tvojom duhovnom higijenom. Sa tim ima veze.